Plastična kesa. Uvedena u upotrebu 70. godina prošlog veka kao proizvod za višekratnu upotrebu i sa ciljem da se zamene papirne kese zbog tada sve više zastupljene seče šuma. Tokom decenija unazad, sa masovnom proizvodnjom jednokratnih plastičnih kesa, nastaje veliki problem oko plastičnog otpada i javio se negativan efekat po životnu sredinu. Čini se kao da je danas uzrok smrti morskih životinja samo jedan, kilogrami pojedene plastike. Sa time smo danas skoro svi vrlo dobro upoznati. Ali šta zaista biva kada bacimo jednu ovakvu kesu? Gde ona odlazi? Da li će ikada nestati? A koga okriviti za njenu danas štetnu upotrebu? Sve ovo tema je današnje emisije. Pričajmo o ekološkoj svesti. Da vidimo koliko znamo, a koliko tek ne znamo. Ja sam Lana Lukić. Dobrodošli. Sa mnom večeras u studiju je mlada i perspektivna studentkinja na doktorskim studijama za zaštitu životne sredine. Ona je i ekološki nastrojena. Ona je autorka narativa za dokumentarni film o štetnom uticaju plastičnih kesa pod nazivom Fioka srama. A to je i jedan od razloga njenog večerašnjeg gostovanja. Minja Marijanski. Minja, dobroveče i dobrodošla i hvala ti što govoriš za emisiju Pričajmo o. Dobroveče, hvala, zadovoljstvo mi je da večeras budem ovde sa vama. Mi ćemo se nešto kasnije fokusirati na film Fioka srama koji si radila zajedno sa svojim timom i gde uzimaš zapravo ulogu autorke narativa, kao što sam i rekla. Lično, evo, mene sada zanima kada si ti zapravo shvatila da je došlo to vreme da se malo ozbiljnije bavimo problemom koji se odnosi na ono što ugrožava naš ekološki sistem, a to su plastične kese. Možda ste čuli za onaj izraz kad kažu najbolje vreme da se zasadi drvo je bilo pre 20 godina, ali drugo najbolje vreme je sada. Tako je otprilike sa svim ekološkim problemima. To nisu problemi od jutros, to nisu problemi od juče. To su probleme koji se nagumilavaju godinama. Ali jednostavno sada je onako negde da kažemo dogorelo, sada je stvarno krajnje vreme da se bavimo svima onim na što do sada možda nismo obratili dovoljno pažnje. Verovatno ste ispratili, sada je bilo aktuelno zagađenje vazduha i postalo je jako aktuelnog momenta kada smo vazduh videli, a to je možda malo prekasno. Tako da sa ekološkim problemima bi mnogo bilo bolje raditi na prevenciji nego na rešavanju problema, ali sad smo tu gde smo pa da vidimo šta možemo da uradimo. Šta je zapravo tebe podstaklo, odnosno koji su bili tvoji motivi da se baviš ovime? Meni je ekologija i zaštita životne sredine struka, tako da se time bavim već godinama, a konkretno vezano za kese, to je nešto što je trenutno baš aktuelna tema. Kese su se pojavile onako kao bum, jedno revolucionarno rešenje i tada nismo znali do čega će one dovesti. Sada kada počinjemo da osjećamo posledice, sada vidimo šta smo zapravo uradili, tako da je sada vreme da to rešavamo. Mnogi zapravo danas i pokušavaju sve više da pokažu na štetnost tih proizvoda, dakle generalno plastike, odnosno plastičnih kesa i smatramo da nije dovoljno samo da se kaže, dakle potrebno je uraditi nešto po tom pitanju. Šta su zapravo posledice eto korišćenja plastičnih kesa danas? Posledice korišćenja plastičnih kesa su one svuda oko nas. I što je rekao jedan od govornika u filmu, kaže, ako naši pravnuci ništa drugo ne naslede, plastiku će sigurno naslediti, to će ih sigurno sačekati, jer sa plastikom je ta problematika što ona zauvek ostaje u životnoj sredini. Ona ne može da se razgradi, ona ne može da nestane. Ona može samo da se iz tih većih komada rasparča do onih manjih koji nisu vidljivi našim okom. Međutim, to što oni nisu vidljivi ne znači da nisu tu i ne znači da ne prave probleme. Oni su možda čak i još problematičniji od ovih većih komada koje kad vidimo, onda kažemo, hej, imam flašu, hajde, možda nju mogu da recikliram. A ako imamo komade koje ne vidimo, o njima i ne mislimo. I onda nam se oni nalaze u hrani, u vodi, čak i u uzorcima vode iz vodovoda koja je prečišćena, filtrirana i prošla kroz više linija tretmana. Čak i u toj vodi mogu da se nađu uzorci mikroplastike. Sama si rekla malo pre, a to jeste činjenica, dakle generacije i generacije posle nas naslediće tu plastiku. Pa koliko smo mi zapravo svesni toga ili možda nismo svesni?
Mislim da zapravo nismo svesni. Mislim da ne razmišljamo dovoljno o tome i podizanje svesti je prvi korak. To neće rešiti problem, ali je jedan veliki korak ka poboljšanju trenutnog stanja. Jer kao što sam rekla, rešenje za plastiku, ne postoji rešenje za plastiku i ne koristiti plastiku. Ili eventualno reciklaž, znači vratiti je ponovo u taj neki ciklus, ponovo upotrebiti, tako da taj otpad postane sirovina za neku dalju proizvodnju. Međutim, plastika kao plastika, kao što sam i već rekla, ne može da nestane. S njom moramo da vidimo šta ćemo i da, kako god znamo i umemo, da se potrudimo da njeno korišćenje svedemo na minimum. Dokumentarni film, vaš film, Fioka Srama, se od prošlog meseca, od januara, može videti i na vašem YouTube kanalu. I evo na početku, zašto baš taj naziv, zašto baš Fioka Srama? Fioka Srama je onako ustaljeni izraz, možda malo više u Hrvatskoj nego u Srbiji. U Srbiji mi imamo izraz koji koristimo kesa sa kesama. I svi, ajde, možda ne baš svi, ali onako, ako malo generalizujem i globalizujem, svako ima jednu kesu, punu kesa kod kuće. Tako da, fioka srama je samo izraz koji se umjesto kese sa kesama, oni imaju fioku sa kesama, tako da, eto, odatle potiče naziv. Da li je zapravo bilo teško pronaći ljude sa tom istom željom, motivacijom da se bave ovim problemom i kada se javila sama ideja za snimanje ovog dokumentarca? Film smo počeli da snimamo 2018. godine. Spontano smo se pronašli, međutim, ljudi vole da doprinesu, ljudi vole da budu korisni jer imamo samo jednu planetu, nemamo planetu B, nemamo drugi svet. Priča se nešto o životu na Marsu, ali to ćemo još videti. Za sada smo ovde gde smo. Tako da, ljudi koji su svesni problema, nevezano iz koje su struke, često žele da se aktiviraju. Tako da i volonteri i aktivisti su svi ljudi koji su jednostavno prepoznali da njihov mali doprinos, ako se ujedinimo, može da dovede do nečeg značajnijeg u smislu poboljšanja. Tako da nije bilo teško da se nađemo. Kažem, našli smo se spontano, nismo se tražili, ali lako smo se ujedinili u tu akciju. A kada ste se ujedinili, kakva je onda bila vaša organizacija? Jer ono što je zapravo interesantno i vrlo važno spomenuti ovde, to je da vi pratite to ekološko stanje ne samo kod nas u Srbiji, već i u Sloveniji i Hrvatskoj. I mene zanima kako je to izgledalo pronaći kompetentne stručnjake, odnosno ljude koji će vam govoriti o ovoj temi. Jer neće možda baš svako govoriti o stanju, dolaziti iz druge zemlje, pa možda neće baš svako govoriti o stanju kod njih. Kako je, realno? Da, mi smo išli kod njih, nisu oni dolazili, tako da što se toga tiče, njih smo tražili, mi se možda međusobno nismo tražili, mi smo se našli, ali sagovornike smo tražili i birali. Tako da smo gledali da pokrijemo i ljude iz biznisa i imamo profesora sa fakulteta, imamo aktiviste, tako da smo gledali nekako da pokrijemo onako sve aspekte. Neki od sagovornika smo, ako slučajno, dali na nekim događajima ili poslovno poznavali od ranije. A neke smo jednostavno, što bi rekli, izgooglali. Pratili smo ekološke akcije. Tema o plastičnim kesama je aktuelna već dosta dugo i jako puno akcija ima na tu temu. I ne samo kod nas, nego i u Hrvatskoj, Sloveniji i ostalim zemljama. Tako da smo bili aktivni, ispratili smo i sagovornici su uglavnom bili radi da o tome govore. Možda mi smo hteli da pokrijemo i sa političke strane, tu smo možda imali malo manji odziv nego kod aktivista, što bi rekli, iz svakodnevnog života, ali mislim da smo uspeli da pokrijemo sve aspekte. Koliko ste dugo zapravo radili na filmu, na ovom dokumentarcu? Jer ovo jeste tema koja je aktuelna već duže vreme.
Jeste, mi smo počeli 2018. i završili smo ga 2019. godine. Nismo ga odmah objavili zbog nekih konkursa koji zahtevaju da nikad nigde nije objavljivan. Tako da smo malo sačekali zbog toga i zato smo ga tek početkom ove godine objavili. Tako da je sad na YouTube kanalu i može da se pogleda, može svako da ga pogleda u svakom trenutku. Kako je to stanje kod nas, a kako je to ekološko stanje kod njih? Da li može da se napravi neka paralela? Pa može, i to je interesantno stvarno obratiti pažnju kako u Srbiji gledamo na taj problem, u Hrvatskoj i Sloveniji. Mi smo zemlje Balkana i svi smo sa istog područja. Tako da smo mi zato i birali zemlje koje su tu i koje su blizu. Jednom smo nekada bili i ista zemlja. Tako da dosta je onako u Srbiji nekako još uvek zastupljeno to mišljenje da kazne rešavaju problem. U Hrvatskoj oni su onako negde između, kao možda kazne, možda stimulacija ili oba ili kombinacija. A u Sloveniji oni kažu da su oni nekako obrnuli taj krug na početak, da su prevazišli već i kazne i stimulacije i da su već tamo pre nekih 20-30 godina ljudi stvarno bili baš i osvešteni i zainteresovani i spremni i za reciklažu i za akcije. Međutim, nekako u poslednje vreme kao da su postali nezainteresovani. Da li je to možda malo i pod uticajem i tehnologije i modernog načina života i tog nekog komfora na koje smo navikli, tako da smo se nekako vratili na to kao samo uzet ću plastičnu kesu kao da ne znam šta posle sledi, umesto nekih drugih alternativa koje su ekološki prihvatljivije. Ja bih te sada pitala da li postoji rešenje za plastične kese. Sad to je onako malo nezgodno pitanje. Mi imamo od početka ove godine kod nas uvedene takozvane biorazgradive kako bi se ta upotreba plastičnih kesa smanjila, u potpunosti možda i izbacila koliko god je moguće. Negde su i dalje u upotrebi. Pa da li su te biorazgradive zapravo idealno rešenje? Biorazgradive nisu rešenje. Rešenje za plastične kese je ne koristiti plastične kese. A što se tiče biorazgradivih kesa, njihov naziv zvuči dobro, zvuči kao rešenje. Međutim, one ostaju isto tako u prirodi, one se samo mnogo brže raspadaju od onih tradicionalnih plastičnih kesa na koje smo navikli i koje se još uvek mogu naći na pijacama, tržnicama. Tako da biorazgradive kese zapravo se samo u prirodi mnogo brže raspadnu na manje delove i ta fragmentacija i raspadanje plastičnih kesa zapravo može da nas dovede u još veći problem, ono o čemu sam govorila, da imamo te male delove koje ne vidimo i o kojima onda i ne mislimo, nalaze se svuda. I u hrani, i u vodi, i dolaze do nas. I na današnji dan još uvek nije potpuno poznat njihov uticaj na zdravlje ljudi, zato što jednostavno mora da prođe jedan određeni period vremenski. Isto kao što smo i sada tek počeli da uviđamo koji su zapravo rezultati i posledice i problemi upotrebe. Mislili smo revolucija, super, imamo nešto fenomenalno, vanredno dobro, imamo plastične kese. Sada kažemo, ok, imamo problem, tako da jednostavno mora da prođe određeni vremenski period da bi se da bi mogla da se analizira ceo taj proces i šta smo zapravo postigli. Da li je to tako fenomenalno i revolucionarno ili baš nije toliko fenomenalno i u problemu smo. A šta zapravo znači to biorazgradivo, odnosno da li uvođenjem tih biorazgradivih, ja evo baš donela sam, imam pored sebe tu jednu biorazgradivu kesu, na koji piše da je 100% biorazgradiva, mi govorimo sada o njima. Nekako stiče se utisak da li znači da nas samo zavaravaju, da su one pod znacima navoda biorazgradive. Šta zapravo to sve znači? Postoji jedna velika konfuzija vezano za sve te izraze, pa se pojavljuje biorazgradiva,
OXO, kompostabilna, ljudi koji nisu iz struke, a i koji jesu, su sa pravom onako u konfuziji i imaju taj utisak kao, ok, jel sad nas svi ovde varaju, da prevare i sad šta je tu istina, šta nije istina. Znači ovako, kompostabilne kese su kese koje mogu potpuno da se razgrade. Šta znači da se potpuno razgrade? Znači, ono što se desi sa papirnom kesom, da od te kese mi na kraju imamo hemijske elemente koji nam ne štete. To su ugljen dioksid, voda, metan i tako dalje. Znači, ako ona može da se razgradi do tih elemenata, super, nemamo problem, onda je sve okej. Onda sa, na primjer, papirnom kesom imamo neko vizuelno zagađenje, ali će se ona kroz neko vreme razgraditi i nemamo taj ostatak te mikroplastike i nešto što ćemo narednih, što ćemo milionima godina da gledamo šta ćemo s tim. Znači, kompostabilne kese, jedino one zahtevaju određene uslove u sredini i onda je veliko pitanje da li ti uslovi mogu da se postignu ili ne mogu. Potrebna su postrojenja koja trenutno u Srbiji ne postoje. Tako da je onako taj ciklus reciklaže tih kesa malo komplikovan. One moraju da se odvoje od ostatka smeća, moraju da dospeju tačno u uslove i postrojenja koja su im potrebna. Tako da je jedno veliko pitanje da li će se to stvarno desiti sa svakom od tih kesa. A ove kese kojima se dodaju aditivi, to su kese koje se mnogo brže raspadaju, ali, kao što sam već rekla, one nisu dobro rešenje zato što ostaju večno u prirodi, samo u tim manjim delovima koje ne vidimo. Jasno je da plastične kese i biorazgradive, dakle, zagađuju našu životnu sredinu na široko. Tu postoje, dakle, one pamučne kese, postoje cegeri i sve to. Da li je to možda njihova najbolja alternativa? Jer sve više nekako se ukazuje na njihovo korišćenje. Polemiše se dosta i o tome. Ako gledamo u smislu otpada, definitivno su mnogo bolje rešenje. I cegeri i torbe mogu da se koriste daleko više puta od plastičnih kesa. Tako da, u smislu količine otpada su one sigurno mnogo, mnogo bolje rešenje. Ono o čemu se polemiše je njihova proizvodnja. Da li je proizvodnja tih kesa, uslovno rečeno, prljavija od proizvodnje plastičnih kesa? Ali to je sada jedan začarani krug u kome ja uvek gledam da budem optimistična i da kažem, ok, postoji i zašto možda nije dobro, ali ajde da vidimo šta ćemo. Jer ako gledamo sa neke pesimistične strane, uvijek ćemo naći zašto sve to ne valja i onda, šta, utopija, svi se pokupili, evo više nikog na zemlji. Ne možemo tako gledati. Tako da, ako sad pričamo o samom nastajanju otpada, definitivno su cegeri i torbe nešto što je alternativa za plastične kese. A isto su tako mali i staju u torbu, tako da nisu nepraktični, mogu se uvek nositi sa sobom. Evo, i sama si postavila pitanje, a šta ćemo? Odnosno, evo, sad ću ja tebe pitati, a šta ćemo, Minja? Odnosno, šta je zapravo prvi korak u rešavanju ovog problema? Prvi korak je smanjiti upotrebu plastičnih kesa stvarno na minimum. Ako smo danas koristili 10, a sutra koristimo 5, ok, nismo rešili problem i dalje se koriste, ali smo mi već na pola puta, već smo puno doprinili. Tako da u tom nekom smislu mi smo naviknuti na taj komfort da imamo te kese koje su lake za upotrebu, prisutne, na dohvat ruke. I jednostavno, da se ta navika kompletno promeni, ne može tako brzo. Ne može se baš očekivati od naroda da tako danas za sutra promeni i svoje navike. Isto tako svest. Mnogi koriste jer nisu svesni šta zapravo, čemu to vodi. Ali malo po malo, korak po korak i onda idemo ka sve boljem i boljem. Znači, danas 10, sutra 8, pa ćemo već doći do jedne kese ili nijedne. Da li je to jedna i poruka filma Fioka Srama?
Jeste, to je jedna od poruka. Naša ideja nije bila da kritikujemo nekoga, nije nam bila ideja da kažemo ne, ovo sve što vam priča o kesama nije istina, nemojte ništa da im verujete. Mi smo samo hteli da neke zablude malo razjasnimo. Hteli smo da ukažemo na sve te neke mehanizme kojima se to rešava. Mehanizmi jesu i kazne, i stimulacije, i kombinacije. Tako da, jednostavno, treba samo naći nešto što je najprihvatljivije. Na ovim balkanskim područjima je ovako od uvek bilo turbulentno, dešavalo se svašta i jednostavno možda nije bio prioritet zaštita životne sredine. Bavili smo se nekim drugim stvarima, ali ne može i to doveka da nam bude ni opravdanje, a i, kako kažu, neznanje nije opravdanje. Tako da mi se trudimo da podignemo svest i da ljudi barem znaju, da znaju koje su posledice, da znaju koje su rešenja, da eventualno te neke zablude razjasnimo, čisto da se ljudi ne bi osjećali loše, da neko pokušava nešto njima da manipuliše. Tako da, eto, to je negde bila poenta filma. Da podignemo svest i da polako svi zajedno vidimo šta možemo da uradimo da nam životna sredina bude čistija, lepša i zdravija. A da li, evo, za sam kraj emisije, da li smatraš da ste zapravo ti i tvoj tim uspeli da pokrenete ljude, da više razmišljaju o tome, da ih podstaknete, da možda oni sami krenu da pronalaze neke alternative i da više, naravno, razmišljaju o tome kako možemo zaštititi sredinu u kojoj živimo danas? Mi se nadamo da jesmo. Trudimo se da film promovišemo. Vi ste prepoznali značaj ove teme pa ste nas pozvali, tako da se mi nadamo da smo uspeli bar malo da, eto, u tom nekom makar krugu ljudi u kome se mi krećemo i malo šire, da podignemo svest. Koliko će se ljudi potruditi, kakav će stav prema tome imati, to je individualna stvar. Tako da ne možemo da kažemo, sad sigurno mi smo snimili film i sad u Srbiji više nema plastičnih kesa, ni u Hrvatskoj, ni u Sloveniji, mi smo sada super. To bi bilo lepo, ali to ne ide baš tako preko noći. Ali kažem, jednostavno malo po malo. I doći ćemo do toga da ćemo se navići da koristimo cegere, da ćemo se navići opet na papirne kese. Slično je bilo i sa ambalažom. Ranije koristilo se mnogo više staklo, sada se mnogo više koristi plastika, ali se sad opet polako vraća na staklo. Tako da, to su neki onako, ajde, usponi, nisu to zapravo ni usponi padovi, nego je to jednostavno prilagođavanje na ono što sada znamo, što možda pre nismo znali, što nam je sad prioritet, a pre nije bio. Tako da, eto, nadamo se da smo bar malo doprineli. Mi smo se potrudili, pa ćemo vidjeti kakvi će biti rezultati. Hvala ti puno, Minja, na gostovanju i naravno želim puno uspeha u nastavku i čekamo možda neki drugi film na ovu ili neku drugu temu. Pa ja sada neću otkriti ove naše planove, ali da, u planu je film, samo tačno o nazivu i o tematici ćemo možda nekom drugom prilikom. Biće nešto kao nastavak u tom smislu, ali za sada se zadržavamo na ovom prvom delu, pa neka ono bude sledeći korak. Sjajno, hvala puno, Minja. Hvala vama. Bila je ovo Minja Marijanski sa kojom sam razgovarala o zabrani upotrebe plastičnih kesa, uvođenju kao rešenja takozvanih biorazgradivih kesa, ali i o tome kako svi mi gledamo na to i da li ovaj problem smatramo najštetnijim u današnje vreme. Ostanite uz nas jer u narednim minutima sledi kratak isečak iz filma Fioka srama, ali vas takođe pozivam i da pogledate ceo dokumentarac na njihovom YouTube kanalu, jer vredi. Naredna sreda, 21 čas. Čekajte me, vidimo se. Doviđenja.
I čak i ljudi koji se i trude biti osvješteni, koje znam imaju shame ladice, odnosno ladice srama, te koje su pune plastičnih vrećica koje ljudi sakupe nakon nekog vremena. Tako da, čak i ljudi koji se trude i dalje ih, koji jesu svjesni i dalje ih skupljaju. Tako da mislim da je to veliki problem. Ta svet za konceptom potrošnje in pa produkcije je prišel do meje svoje zmožnosti. Ne? Mi dejansko ne moramo pri številu 9, pa 10, pa 15 milijard ljudi z istim konceptom nadaljevati, ker so viri omejeni. Ni dovolj železa, ni dovolj nafte, ni dovolj lesa, ni dovolj drugih, bom rekel, surovin. In je pač potrebno začeti razmišljati o nekih drugih konceptih. Ne? Tako da se res sprašujem, kam gremo? Ne vem. Zato je toliko bolj pomembno, da ozaveščamo to temo, to vprašanje. Vatra, točak, parna mašina, struja, plastika. Neki od izuma koji su promenili svet, na bolje ili na gore. Za neke već znamo, a za neke tek saznajemo. Kada je sredinom prošlog veka polietilen ušao u širu industrijsku upotrebu, bilo je samo pitanje vremena kada će se naći i u našim domovima. Oduševljeni činjenicom da napokon imamo torbe koje se dobijaju pri svakoj kupovini, jeftine za proizvodnju i lake za odlaganje, ušetali smo u 21. vek ruku prepunih kesa iz kojih je prelivalo neznanje. U današnje vreme deluje skoro nemoguće da se izbegne upotreba plastike. Isto tako je nemoguće izbeći i zagađenje životne sredine plastikom. Svako, svuda i svaki dan dolazi u kontakt sa plastikom jer je ona postala sveobuhvatni radni materijal moderne ekonomije. Deo se reciklira, deo odlazi na deponiju, a značajan deo završava u vodi. Naučnici procenjuju da svake godine u okeanima završi 8 miliona tona plastičnog otpada. Ta količina bi se mogla ilustrovati tako što bi se zamislilo po 5 plastičnih kesa punih različitog plastičnog otpada na svakih 30 cm obala svih zemalja na svetu koje izlaze na more ili kao da svakog minuta kamion za smeće istovari svoj sadržaj u okean ili kao 50 kg po sekundi plastičnog otpada koji se na svetskom nivou iz reka izliva u mora. To je oko 150 miliona plastike u okeanima danas, a ovim trendom i tona plastike na 3 tone ribe u okeanima do 2025. godine, odnosno više plastike u okeanima nego ribe do 2050.